Neloži, dobit ćemo nešto. O! Tu! 3, 4, sad! I evo ga, Neloži, još jedna problem! Veze mi... Tu! Tu! Šta je ovo? Ovo je... I sada otvaramo big box, šnitri moji. To je zadnji big box i lajkajte ovaj video da dobijemo tog legendarija. Ja se nadam da ćemo dobiti šnitri moj mi taj legendary brawler. Idemo. Ništa. Ne! Ne sprdaš! Šnitri brawler! Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom jer imam jedan izazov za vas, a to je da lajkite ovaj video u roku od 3 sekunde, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko uspio nek da piše hashtag jesam i nekom od vas. E, aj probaj ću ostaviti svima srce. Aj probaj ću ostaviti svima srce. Uglavnom nećemo puno duljiti, brzo zaštitite follow na Instagramu, idemo tamo do 60.000 pa na 100. Došli smo do 250.000 subscribera, hvala vam puno od srca na tome, najci support i ono grmimo, hvala vam puno na tome, nećemo puno duljit, idemo u video. Tri boju sa Brawl Starsa, kao što ste mogli vidjeti iz samog naslova, znači danas ću kupiti Brawl Pass na drugom akauntu. Zašto? Zato što ste bili tamo ispamali u onom videu kad sam vas pitao, lajkali ste ga, znači izgrmeli ste nenormalno, pošto sam slučajno na onom misterioznom videu, slučajno sam nekako, nemam pojma, saznao sam kako, ali nije bitno, kupio offer i nažalost više nije akaunt free to play, mislim jest, ali mi ćemo ga sad malo, razumijete me, mi ćemo malo to okrenuti, tako da nažalost ovaj akaunt isto neće više biti free to play. Ali pišite mi dolje u komentaru da li želite da napravim novi koji će biti free to play i da probam igrati, ne znam, negdje drugdje, samo da mi se slučajno ne spoji i da se više ovo ne desi. Uglavnom, pišite to dolje u komentaru. A s ovim akauntom ćemo svašta nešto raditi. Ovdje ću pušat, ovdje ću i lajvat na drugom kanalu. Ako želite to pratiti, imate dolje u opisu samog videa link drugog kanala. Ja neću sad duljiš nitri moji, ja ću kupiti još 80 gemova, pošto nam Brawl Pass košta 170 gemova. Tako da idemo to kupit odmah i onda se bacimo na otvaranje. Veliko, veliko, veliko otvaranje. Evo ga šnitri moji, sada kad sam kupio gemove, znači imamo 170 gemova, ja ću za početak pokupit ovo. Vratit ćemo se nazad, palimo Brawl Pass. Imamo 35 levela već u Brawl Passu, tako da će biti zanimljivo kad otvorimo. Kupću ovaj za 169 i idemo. Znači idemo šnitri moji. Šta je ovo? Aha. Ja sad... Aha, dobro, sad imam sve, tak da, sad možemo otvarati. Uglavnom, imamo još gore tu 11 kutija i jedan big box, ali to neću otvarati. To ću ostaviti za update, neka se nađe, možda ako bude puno. Imamo tu već dovoljno kutija, tak da ćemo sve to otvoriti i napokon ćemo dobiti Galena i na ovom akauntu. Tak da krećemo. I pišite mi dolje u komentaru koliko ste hajpani da kace na maksa i ovaj akaunt. Pošto na drugom akauntu mi fali samo 7 star powera, svi brawleri mi imaju sve star powere, tako da ti drugi star poweri mi fale samo 7 komada. No, grenut ćemo sa otvaranjem. Za početak idemo sa ovim tu big boxom. Nadam se da će mi donesti, ja mislim da bi mogli dobiti nekog brawlera odavde. Mislim da ćemo jedno 2 brawlera otključati u ovom videu. Šalim se, hoćemo kifu. Evo nam 20 gemova. Idemo s još jednim big boxom. Znači ovdje nismo puno kutija realno ni otvarali. Ovdje bi bilo brda toga ćemo vjerovatno i otvoriti. Nadam se nekom novu brawleru. Nadam se legendary brawleru. Znači pišite mi ako želite da dobim legendary. Znam da želite, znam da želite, ali ja sam kažem to, razumiješ, ja sam hajpan. Nadam se da ću ga. Ma neću da on, ja si isto budala, nadam glupostima. Znači, ma gluposti se nadam kad znam da ga ne, a ne je stop sigurno. Ali zato dobijemo star ove power pojice. Dobijamo lijepo šniteri moj. Nije loše, nije loše karce, nije loše. Ok, dobro. Dobro, ide to, znači lagano. E sad, idemo na big box. Zadnji puta kad sam otvorio big box, dobili smo prvog epic brawlera. Znači, lajkaj ovaj video ako želiš da dobijem novog brawlera. Tako je, idemo, 3, 4, sad. Aaaa, mislio sam da ćemo dobiti, ali ono kiflo. Dobro, ok, dobili smo za Jesse. I dobro, dobili smo znači za Nitu, Piper, Barlija, Boa i Jesse. Nije loše, nije loše. Star points ćemo staviti, ne znam, na, vjerovatno ću, stavit ćemo na Rosu, stavit ćemo na, neka idu na Rosu, može, idemo sa big boxom, znači idemo, ok, ništa, ništa, big box, ne loži, dobit ćemo nešto,
To, novi prolišni tri, boji, GG, znači dobili smo Karla, znači Jerry, ja sam rekao da ćemo morati dobiti jednog, moramo dobiti jednog, znači iz Big Boxa smo dobili novog brolera, ok, dobro, idemo dalje, ok, ok, idemo, dobro, ništa, dobro, šta ćemo dobiti, nećemo tikete dobiti, više ih nema, dobit ćemo token doublere, ok, to nam treba, uzet ćemo ovih 20 gemova, idemo gore, točno idemo dolje, ćemo još otvarati stranu, znači poko, cold, imamo običan box, znači to ćemo isto otvoriti, ok, dobijamo mi tu puno stvari, imamo za sada 31 gem, dobro. Ok, ništa strašno, ovo je dobro bilo, za Dynamike 30, nije loše, 50 golda, hvala lijepa. I sada još jedan big, mega box, znači nadam se da ćemo dobro, malo će mega box, neće, ali će big box donijeti, big box će donijeti, znači dobro, dobili smo 73 za bula, nice, ovo nije loše, ajmo s ovime, znači idemo dalje, znači, ok, ništa nije ovo, nećemo dobiti, evo dobili smo prve pojice za Karla, no, našeg novog brolera, idemo dalje. Ok, dobro. Ok, Nita, Penny i dobili smo token doublere. Dobro, nije loše. Evo, opet 10 gemova. Idemo sa big boxom. Ma lagana priča, štitri moji. Znači, hajde da se šokiram. De mi nešto. Znači, Brawl Stars, ja hoću nekog legendary brawlera. Znači, zamislite da u ovom videu stvarno otključam legendary brawler. Znači, ne. Jednostavno, ja ne vjerujem. Okej, dobro. Okej, ništa. Ovo ćemo staviti isto na Rosu, pa da se maksa. Ja mislim na Rosu da stavimo, ili na El Prima. Ajde na El Prima, El Primo će prije doći na ovo. Evo, ajmo dalje. Okej, ništa. Znači, običan box nam ništa nije dao. Fakat puno kutija imamo ovdje. Znači, puno kutijica. Poco, Piper, Shelly. Shelly, znate i sami da ne volim. Idemo sa sad Megabox, molim te nešto dobro. Ajde šest, dobit ćemo nešto, štitri moji. A moramo dobit brawlera, ne možemo ništa drugo dobit, pošto nemam nikakve, nijedan brawler mi nije na Power 9, tako da ne možemo dobit. 3, 4, sad. Evo ga Daryl, dobro, nije neki sad strašan, nije legendary, ali dobro. Svakako je novi brawler, jel tako? Tako je, mislim moramo biti sretni. Imaćemo puno brawlera za pušanje. Znači bit će dugi live-ovi neki. Na onom drugom kanalu budete vidjeli kad se će tamo pušati. Čak ću i sa vama igrati tako da znate. Ok, imamo dobro, Rosa, Piper, dobro. Ok, ništa. Ali ćemo se sad prebaciti na gornji dio. Znači moramo sad otvarati ovaj mega box. Znači sad otvaramo štitri moj ovaj prvi mega box. Ok, jedan. Mislio se da će opet, znači ne vjerujem, znači dva za sad smo brawlera dobili. Ok, big box, idemo big box, ništa, tri. Ok, ne laži, još jedan brawler, ne laži, Tara, i Tara će biti, i tu je mythic brawler. Znači već tri brawlera. Koliko je ovo dobro. Znači idemo, 3, 4, sad, zamislim legendary. A ja očekujem taj legendary više neki šta. Za Rosa smo dobili 41, puno je, dobro je. Dobro, ajmo dalje. Ajde. 5, ja sam se opet ponadao. Da ćemo dobiti, evo nam token doublera, 400, nije loše. Al za El Prima smo dobili opet, ne, El Prima ćemo pucat, znači, šnitri moj, njega ćemo maksat, zato što bi volio da imamo bar jednog brawlera, ništa, dobro. Trebalo je pisat 4, da bismo dobili nešto, ali dobro, nema veze, imamo mi još zato kutija, otvorit će KC, ne znam si ja, Marku KC, idemo, dobro, okej, dobro. Ništa, idemo sa mega boxom, znači mega box nitri moji. Dobro, ništa. Ali dobro, nećemo se žaliti, za sad već smo 3 dobili brawlera. Jer dosta vas sigurno će pisati u komentaru kada će dobio si 3 brawlera i ti bi još. A ja ne mogu dobiti 6 mjeseci ni jednoga. E pa legendo moja, nemaš sreće. Nemaš sreće. A viš KC ima sreće u Brawl Starsu, više nek pameti, tak bi se rekao. Ali nema veze, vidi. Tu bismo dobili. To je ovo četvrti brawler. What? I to je epic. Jo, ja ne vjerujem. Ovo će biti brutalan video. Ovo je brutalan video. Opet će. Ne, stavit ćemo na El Prima. Bićemo mi, maksat ćemo kasnije. Šnitri moji. Vidi ovo.
Šta je ovo? Ovo je peti brawler ili koji već, znači, aaa. I evo ga, imamo pin za Gale-a. I sada otvaramo big box, šnitri moji. U to je zadnji big box i lajkajte ovaj video da dobijemo tog legendarija. Ja se nadam da ćemo dobiti šnitri moj, mi, taj legendary brawler. Idemo. Ništa. Ne! Me sprdaš! Šesti brawler! Drugi mitik brawler, šta je ovo? Au! Šesti brawler! Mi smo šest brawlera otvorili, šnitri moji! Šest novih brawlera! Evo, opet ćemo na El Prima. Au! Me zezaš! Klikni KC. Po trofejima. Znači, gledajte sad ovo, šnitri moji. Šest novih brawlera smo mi otključali. Imamo Daryla smo otključali, otključali smo Karla, otključali smo B, otključali smo Taru, otključali smo Mr. Pia i Gale-a. Pa realno, mi smo najjači, mi smo pokidali ovu igricu. Znači, već 20 brawlera imam sa 3000 trofeja. Znači, šnitri moji, šta? Igrali smo do 3000 na free to play, morali smo kupiti taj PS, slučajno smo jedan offer kupili od 5 eura, a nažalost i rekao, nema veze, pošto ste htjeli da kupujem, ja sam odlučio, šnitri moji, šta vi meni kažete, ja to radim, jer ja znam da vi to volite, ja volim kad ste vi sretni, kad gledate ovakav content, što vi želite. Naravno, eto, tu smo došli do kraja, šnitri moji, ja si nadam da ste uživali napokon 6 brawlera, znači na jednom akauntu, what? Blow mind, ono. Ništa, uživajte mi, mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki, veliki pozdrav.